I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu igre Big Bang. Ja sam Lazar Marković, odnosno poznati kao The Big Boy, i idemo, igramo. Naravno nisam komentator ili tako nešto, ali igramo! Vidite šta čekamo sad da mi je znači. Aha, uđemo. Ajde još ovi iz mog tima da se učita i da idemo da prašimo buđavce. Ali dobro, ovi je 13. level, s njim će biti malo zeznuto. Što se vidu na centar prvo? Okej, ovo je bilo zanimljivo. Uletali su. Unutra i već su počeli da rokaju ovog. Moram brzo da uletim ja sad tamo. Pošto vam je ostalo malo helta. Ću da ih porokam sve. Ma daj bre, mrš. Vidi ga ovi imaju, vidi healera, prvo ovdje što imaju healera u timu, e. Zašto su svi brzi? To mene zanima. A mrš! Evo te koliko mu je ostalo malo healta, ne mogu da verujem. Koji je ovo glupi balans, brate, igram protiv lika koji je level 13. Sam ja to uradio double kill ili mi se čini? Nisam. Ali bi bilo lepo da možda brzo neko ode da zauzme polje. Kupi zid, brate, lanjaka. Lanjaka mi bacio, lanjaka sam bacio bombu u zid. Koji sam neandertalac, ne mogu da verujem. Strašno. Znam da ćemo da failo ono, znam.
To mi je odavno jasno. Šta radi ovi iz mog tima, brate, tvoj mozak? Gde uskočio, brate, odmah na početku, brate, pobili bi ih sve. Kako to hoće da dođe ovde? Jau, jebem ti sačmu. Moguće da ovi AFK, brate, ali realno, je realno da mi je ovi AFK, brate. Ja nemam reči, ja nemam reči. Ti moguće izgubili smo. Koji shit, brate, koji shit, ja nemam reči. Okej, to je bilo to od mene, hvala što ste gledali, vidimo se u narednoj epizodi, tada budete pozdravljeni i vidimo se. Ćuuu!